I svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Moje ime je Ognjen i danas ćemo ljudi da nastavimo Minecraft preživljavanje. Čekaj, zašto sam ja izašao? Ovo sam ovdje da uradim tu i znači, evo nas ljudi. Dakle, idemo sad da majnamo, u stvari nećemo. Mogli bi da idemo da majnamo. Gdje mi se kira? Znači imamo i ovaj, kako zove, taj sword neki, a sad idemo da uzmemo naš pickaxe i idemo da kopamo. Ljudi, znači to je zvakano. Evo, krenuli smo iz kuće da kopamo. Se vama ljudi iskreno sviđa Minecraft preživljavanje što je snimam. Ostavite like. I ovdje vidimo šta je. Šta je to? Gdje smo tu bre? Šta? A ne mogu ja? Ja sad ovdje dobijem i... Ne, ništa. Ništa od toga. Nije pikic, dođe vamo. Idemo mi majnat. Ljudi, skoro pa će mi pukne. Evo imamo 3 već. Uzmemo malo ovog i ovog novog što nismo preuzimali. Ok, imamo 3 toga, neću više, evo. Znači dok ne se ovo ne istroši, idemo da majnamo. Koliko imamo? 13 komada. Evo 16, 18, evo ga, znači kad skupimo 19, onda ovaj 20 kad skupimo, idemo, dok ne potrošimo ovo pošto je pred kraju. Evo još jedan udarac. Još jedan udarac ljudi, ova će nam i pukne. Nije bre, kako je još ostalo? Sad će. Kako ne puše? I ovo je zadnji udarac ljudi. Kako pre ovo neće da pukne? Jeste čuli ljudi kako se čulo ovo, oh my god. Ovo nisam očekivao da će ovakav zvuk da bude. Imamo 25 komada. To nam je dovoljno. Znači ljudi, moramo da dovršimo ovu sobu. Furens mogu da napravim, pa jedno ti zezaš. Da napravimo ovaj stone kauter, da. Stavit ćemo ga ovdje napolje. Eto, mi reci, vrati. Znači, što najviše možemo da napravimo. Evo ga. Znači, to je 1, 2, 3, 4, 5. Ok. 4, 5, 6, 7, 9, 10, još 2, 11, 12. Dobro.
Znači ljudi, o, pa izgleda dobro odavde kuće, tako da ćemo još da potrošimo. 6 i još jedno, Ne, sad ću da izgubim ali imat ću dovoljno svakako. Da. Stavit ćemo tako, evo čisto da bude. Okej, bubu. Hvatam te, bubu. Ljudi, idemo mi uzeti sad ovaj, da, više nemamo pike. Ali možemo i bez toga naravno da kopamo ovo. Lako pogledajte, da, naravno. Uzmi. Ali se tu smračala, a ja treba da dovršim kuću. Odnosno ovu sobu, kuću, kako već. Šut, bravo. Znači, Francuska je pobedila svjetsko prvenstvo. Ali ljudi, da li je vama... Da li mi može da verujete da je Hrvatska stigla u finale? To ne mogu da verujem. Sad kao neki Hrvat govori. Mi smo stigli u finale, ovi Srbi. Nisu ni prešli grupu. Nemojte ljudi to da pišete jer sam ja ovdje Srbin. Gospodine. Tako da nemojte to da pišete. To je vamo. Evo ga. Uzmi to. Znači ljudi, zašto sam danas snimio 2 epizode od preživljavanja? Zato što mi se mnogo snima ovo preživljavanje i volim da snimam. Gaming. Nismo uzeli, čekaj, smračilo se već. Ljudi, pogledajte kako je tamo na pesku sve. Kje parkour, o ne. What the fuck. Idemo ljudi, parkopala. Vidite ljudi. Kakav skok. Vratili smo se ljudi kući sa ovih 15 bolja od ovih. A sad je planks. Samo mi treba pickaxe još. Mislim da će mi čak i Asaja Planks biti dovoljno. Tako da ljudi, uzet ću jedan chest da napravim. Šta bre ljudi? Evo imamo chest tu i to je to, da. Imamo 2 chesta, ali... Znači imamo skoro smo završili ovu sobu i da, evo završili smo krov i to je zvanično da smo gotovi sa kućom, više nećemo da produžimo. Naravno će se ja obodem.
A vidite kako on odskoči, ljudi. Bop. A mnogo više odskoči, znači, pogledajte. Pup. Una, šta to gledaš, bože mi? To je znači moja sestra. Svi ukucajte Una D. Duletić. Izaći će vam kanal Una Carica. Mislim da će da izađe. Ne znam baš, ali da vam ljudi izađe. I svi se subscribe-ujte na nju. Znači to je moja mlađa sestra. Mada još ne zna da snima baš, pošto je mala. Ali naučit će jednog dana. Tako da ljudi, sada ćemo nešto da uradimo, a to je da prenesemo ove naše stvari što će nam naravno biti potrebne. Pogledajte ovaj stone sword. Stavite tu i stavite tu. Znači, ljudi, to nam je veoma potrebno. Znači, samo one stvari koje su nam potrebni idu kod nas. Kamenje će nam naravno da bi mogli da gađamo ljude. Ima još nešto, mislim da nemam. Odlučio sam se ipak da ova neću. Što bi stavit ću. Znači sve ljudi ovo stavimo, sve. To. I još samo ovo. Dakle, da vidimo šta sad ovdje možemo. Ili blocks to collect, aha, da. A možda što možemo napraviti s ovom vunom jednom. Bet, da. Ja, pa da, bet trebao da napravimo. Bunkar. Bunkar, da. A da, ja sam zatvorio. Dakle, si ću. Ajde da me ubiješ ti malo. Ljudinate, znate šta ćemo... Ljudinate, znate? Znate šta ću sad da vam pokažem nešto. Sad ćemo da uđemo u neki svet kreativ koji mi ne treba. Kreativ moramo... U survival, da vidimo ovaj survival. Ovaj mi je... Dalje nećemo. Znači ljudi, nju ćemo sada. I evo ljudi, znači sada ću da pokušam kada umrem. Vidim gdje ću se spomenu. A ne bre, to moram da odem skroz dalje. Vidite ljudi, raste trava ovdje. Good, bye. Da su me one to sada mogu dalje. Idemo tu. Ovdje je kako ono kroz kako bolesti. I hvala moram ljudi što pogledali ovu epizodu. Nadam sam da vam se svidjela. I ljudi, ako vam se svidjela, ostavite likes, subscribe i to je to. Vidi, ja sam mali u maloj kući.